Vlada Srbije donela je uredbu sa merama koje će se primenjivati tokom vanrednog stanja. Ona podrazumeva da su granice Srbije zatvorene za sve strane državljane sa izuzetkom diplomata akreditovanih u Srbiji i stranaca sa boravišnom dozvolom. Građani Srbije kao i akreditovane diplomate i strani državljani koji imaju boravište u Republici Srbiji, a koji ulaze u Republiku Srbiju, obavezi su da budu u samoizolaciji od najmanje 14 dana pod krivičnom odgovornošću. Ova mera će biti strikno kontrolisana i njeno kršenje biće najstrožije sankcionisano. Građanima će pri ulazku u zemlju biti uručeno zakonski obavezujuće rešenje. Zatvorska kazna za kršenje ove odredbe je do tri godine zatvora. Podsjetimo građanima Srbije i stranim državljanima koji imaju boravište u Srbiji, a koji dolaze iz Švajcarske, Irana, Rumunije, Španije, Nemačke, Francuske, Austrije, Slovenije i Grčke, određuje se izolacija u trajanju od 28 dana. Uvođenje vanrednog stanja ne znači da preste rad u privredi, privatnom i javnom sektoru. Preporučuje se poslodavcima da proces rada organizuju tako da svi koji to mogu rade od kuće. Ako rad od kuće nije moguć, proces rada treba organizovati tako da se strogo poštoju sve higijensko-tehničke mere za sprečavanje širanja zaraze. Sve druge pojedinosti će biti precizirane dopunskim aktima koji će biti usvojeni. Preporuka je da lica starije od 70 godina ne izlaze napolje. Ipak stariji su danas bili na niškim ulicama. Alterapija mi preča, ja ću da umrem i bez lek i sa slek. Evo, u torbu punu nosim, za dva meseca mi prepisali. Po, mislim da je dosta neprecizna ta odluka vlade u kom smislu, ako je takav, takva mera doneta, ona ovaj, može da se poštoje, može da se ne poštuje na, na svoj lični rizik. Ja sam izašla evo sa 74 godine. Išla kod lekara da uzmem lekovi i tu da platim grejanje. Zato da mislite da morate? Pa nema nikoj sine u stan, sama živim. Ako uzmem nešto, ja ću da imam, ako nema, nema. Podsjetimo, mere vlade tokom vanrednog stanja podrazumevaju i da se ukida noćni i redukuje dnevni javni prevoz, kao i da je ograničeno povećanje cena osnovnih životnih namirnica i zaštitne opreme. Moguće je povećanje cena samo u granicama međugodišnje stope inflacije, navedeno je u saopštenju vlade Republike Srbije.